Dobro jutro i veliki pozdrav svima. Vi pratite emisiju Tim Sinergija jutarnja kafa koja se emituje radnim danima u 10:10. Moje ime je Nora Kalapet i drago mi je da ste odlučili da i danas zajedno popijemo našu jutarnju kafu, da se družimo i da i ovaj divan i magičan dan započnemo svi zajedno. Nadam se da ste mi dobro, da ste spremni za ovo naše današnje druženje, da je kafa, voda, sok, čaj negde tu pri ruci. Isto tako i danas kao i svakog dana vas pozivam da budete aktivni učesnici ove naše emisije. Chat polje koje vidite sa strane postoji za vas i danas, za sva vaša pitanja, komentare i sve što želite da podelite tu sa svima nama. Danas vas pogotovo pozivam da budete aktivni tu zajedno, da napravimo jednu divnu energiju, već jeste, ali hajde da pokrenemo što više stvari i hajmo da. Veliki pozdrav, dobro jutro svima. Jako mi je drago da vidim da se sve više i više ljudi pridružuje, da nas sve više ima, oseti se ta energija. Iako ja vas ne vidim, vidite samo vi mene, definitivno se oseti ova zajednička energija i hvala vam puno na tome. Današnju temu sam stavila kako da znam šta želim da radim i zapravo sve više i više se susrećem sa ljudima koji mi kažu da možda nisu srećni na svom poslu, da ne rade stvari koje vole da rade, da im to nešto ne pričinjava zadovoljstvo i kada im postavim pitanje, ok, ali šta je to što bi voleli da radite, šta je to što vam onako daje tu sreću, radost, zadovoljstvo, ono što bi mogli da radite kad god, zapravo najčešće nemaju odgovora. Nisu sigurni da li je to, nije to, šta ako opet i to ne bude to. To bi onako rekla kao onaj osjećaj kao putujete jednim vozom koji ide u jednom pravcu i do sada ste ispunjavali svačije očekivanja, radili ste ono što su vam govorili, upisivali ste možda škole koje su vam predlagali ili ste išli za društvom. I onda jednom u toku svog života primetite da to možda nije to. Da gledate onako kroz prozor tog voza, vidite taj drugi voz i on vam je više privlačniji jer je on zapravo ono što ste vi. I ono što bi danas onako voljela da pomognem, dam par smernica kako na koji način možete da otkrijete šta je to što vas čini srećnima, radosnima, šta je to što bi voljeli zaista da radite, šta je ono što je, kako najčešće kažu, šta je ono što je moja svrha, šta je ono što ja treba da radim ovde na ovom svetu. Hvala vam puno na komplimentima. Tako da to će biti naša današnja tema. Tu sam pripremila nekoliko stvari koje onako mogu da predložim i možete da uradite. Svakako tu ću objasniti, ali ove vežbice odradite naknadno ili kada jednom onako odvojite vreme za sebe, da će imati mnogo veći efekat. Ja ću objasniti kako se one treba raditi, na šta treba da obratite pažnju, kako bi bili korak bliže tome da znate šta je to što želite da radite. Možda već čak i znate šta je to, samo možda niste osvestili, dajem primjer kasnije malo i za to. Ono što je prva stvar što mogu da predložim za sve one koji se možda ne snalaze, odnosno ne znaju šta je to što bi voleli da rade, ajde malo da se vratimo u naše detinjstvo. Vratite se malo u svoje detinjstvo. To je onako i prva vežba koju možete da uradite. Čega ste se voleli igrati? Šta je to što ste se najčešće, čega ste se najčešće igrali? Sa kime ste? Čitam usput komentare, odlično, dobro Nora, fokus. Sa kime ste se igrali? Kako ste se igrali? Da li ste bili u društvu? Da li ste voljeli sami da se igrate? Šta ste radili? Kako ste se osjećali u tim momentima? Sve su to stvari koje, za ove vežbice koje budem predlagala, obavezno papir, olovke i zapisujte, imaće mnogo veći efekat nego ako samo razmišljate o tome. Znači, što detaljnije, šta ste voljeli da ste igrate, zbog čega baš to, kako ste se osjećali, šta se dešavalo tada, da, sve te stvari onako zapišite. Druga stvar koju možete da pogledate u svom detinjstvu svakako jeste šta ste želeli da budete kada porastete. Zašto je, ne znam, momke privlačio da budu vatrogasci, a devojke privlačio da budu učiteljice? Dajem primer. Zašto baš učiteljica? Šta vas je to toliko privlačilo u toj profesiji? Da li to da možete podučavate druge? Da li to da možete da radite u grupi, da radite sa mlađom decom?
Šta vas je tu privlačilo? Kakve osjećaje ste imali? Zašto je ta profesija izgledala onako čarobno i sjajno zapravo u tim trenucima kada ste bili mali? Ono što je bitno i važno zapravo ove vežbice vezano za detinjstvo, ne radite sa ovom našom današnjom glavom, ajde tako da kažem, nego se zaista pokušajte vratiti u tom detinjstvu i pogledajte iz tog ugla deteta. Znači, kada ste bili dete, pogledajte zašto je baš to bilo ono što ste želili da postanete ili zašto ste baš to igrali. Ono što mi znaju reći, zapravo da im je možda nekim je teško da se vrati u to detinjstvo ili se ne sete tih nekih stvari. Možda će vam prva uspomena biti, ne znam, tinejdžersko doba, da ste voljeli, ne znam, da šminkate lutkice ili sada dajem primjer. U redu je, korak po korak, što ranije uspomena to će biti bolje, ali ovako korak po korak ćete se vraćati. Korak po korak ćete vidjeti, ok, u tom periodu sam željela to i to da budem. Šta je bilo pre toga? Ako imate izazova da se prisjetite, pokušajte da pričate sa možda drugarima koji su u tom periodu bili sa vama, čega ste se igrali, čega se oni sećaju. Imajte na umu da zapravo se svako iz nekog svog aspekta da vam priča o tom delu života. Zapravo da smo vi i ja bili u identičnoj situaciji, ja bi se sećala jedne stvari, vi se sećate potpuno jedne druge stvari. Možete slobodno reći svojim prijateljima da zapravo ciljem je da pronađete i da saznate šta je ono što želite, šta je ono što volite, šta je to što pričinjava srećom i da im tu tražite pomoć. Pitajte svoju mamu, svoje roditelje, ako su tu negdje blizu vas, pitajte ih šta je to što oni pamte, kako vas oni pamte, šta ste govorili, kako ste se osjećali, šta ste govorili da želite da postanete, zašto vas je baš to fasciniralo, čega se oni tu sjećaju. I korak po korak zapravo vidjet ćete kako će se stvari otvarati. Ono što isto tako može da pomogne, ne znam, napraviti sebi omiljeni kolač iz detinjstva, pa taj miris, pa taj ukus, isto tako puno može da pomogne da se vratimo u toj neki prošli period, da se setimo nekih stvari. Kažem, možda to ne ide iz prve ruke, ali ok, budite strpljivi sa sobom i korak po korak. Dajte sebi priliku, dajte sebi šansu da to učite i da se vratite tamo i da vidite šta je to o čemu ste sanjali, maštali, šta je to što ste želeli i zašto je to baš bilo toliko bitno i važno za vas. Onda se onako postavlja pitanje, a šta ako meni se sada, prosto sećam se samo teških momenata, teških vremena iz mog djetinjstva, nisam imala baš nekako čarobno i bajno djetinjstvo, šta tada da uradim? Prosto ova vežba mi je teška i naporna, zbog toga ja se prisjećam nekih stvari koji su mi, ono, daju mi težinu i ne osjećam se dobro dok se prisjećam tih stvari. Ono što svakako predlažem, da nemojte onda staviti vežbicu sa strane i pogledati da li u kući imate čokoladicu da bi popravili svoje raspoloženje, znači to ne nikako. Svakako osvijestite da vi više niste u toj situaciji, da je ta situacija vas ojačala, da se ta situacija dovela do ovoga gdje jeste danas, da ste zahvaljujući toj situaciji naučili dosta stvari. Osvijestite da više niste u tom događaju, da ste sada sigurni, bezbedni, zaštićeni. Izašli ste iz svega toga. Pokušajte na taj način da pogledate sve te situacije. To će vam puno pomoći i otpuštanju svih tih negativnih osjećaja i događaja koje vas možda još muče iz djetinjstva ili koji se setite radeći ovu vežbu. I kako to budete isto tako čistili, sklanjali, ok, da, svjesna sam da više nisam u toj situaciji, sad sam sigurna, bezbedna, ta situacija me naučila to. Zapravo onda posle dajte sebi šansu da se setite i onih dobrih i lepih stvari. Tako da samo predlog da budite strpljivi sa sobom, pokušajte da se vratite u neko to svoje detinjstvo. Ako možda imate i neke svoje stare igračke ili svoju sobu, ako se to negdje čuva ili ne znam kako to izgleda kod vas, pokušajte to da vidite, da uhvatite u ruke, da pogledate iz tog nekog drugog aspekta i to vam isto tako može pomoći da se vratite u neko svoje djetinjstvo i da pogledate zapravo šta je to što je vama to učinilo zadovoljstvo. Ono što svakako kada pogledate čega ste se igrali, šta je to što ste željeli da budete kada porastete, pogledajte zapravo da li ima neke sličnosti u tim stvarima, da li ima sličnosti u nekih karakteristikama, ne znam, željeli ste da budete učiteljica, konstantno ste se igrali, ne znam, školice, dajem primjer. Vi će mnogo lakše da povezujete te stvari, da vidite u kom pravcu zapravo možete da se pokrenete. Možda nećete sada već postati učiteljica,
ali ćete vidjeti da nešto u tom smjeru vas privlači. Znači, razmišljat ćete u tom pravcu. Nećete onda skrenuti desno i, ne znam, krenuti da radite neke potpuno nevezane stvari, nevezane stvari za to. Nego ćete već imati neki određeni pravac i onda ćete u tom pravcu već moći da pogledate, dobro, znači to mi je zanimljivo i zaista sam se tu osjećala najbolje. I zaista mi je to bilo onako fenomenalno i fascinantno, vreme je stajalo u tim trenucima. Hajde da pogledam kako, na koji način mogu to ili u kojim profesijama, kojim poslovima mogu zapravo to da postignem isto. Što je to što mogu da uradim da bi imala te osjećaje, da bi na taj način mogla da pomažem ljudima, da učim ljude itd. itd. Tako da na sve te stvari možete da obratite pažnju, onako dobijete jednu jasniju sliku u kom pravcu da se krećete. Isto tako što možete da uradite, gledam samo moje beleške da ne propustim ništa, želim što više da informacije da vam dam, da vam zaista pomognem u ovome, jer znam kakav je to osjećaj, zna biti zabavno i zanimljivo kada tražimo sebe. Naredna stvar koju možete uraditi, znači kad ste odradili detinjstvo, kada vidite koji je pravac bio detinjstvo, šta vas je privlačilo, zbog čega, baš to, sigurno sam da i danas imate neku ideju šta je to što bi voljeli da radite. Šta je to, koja je to stvar za koju kažete, kada bi ja mogla to da radim, ili kako bi to bilo zanimljivo, ili kako bi bilo lepo da ja danas to mogu da radim. Baš bi onako uživala u tome, baš bi mi pričinjavalo zadovoljstvo. Pogledajte zapravo koje su te stvari. Sigurna sam da ima nešto tako u životu. Gledate, ne znam, neku osobu, ajde neću da imenujem sada poslove, ali gledajte to, kažete, pa da, mogla bi ovo ja da radim, da, ovo mi zabavno i zanimljivo, i kako pričam sa tom osobom, zapravo mi se čini da mi se ovo sve više i više sviđa, da, to sam ja, da, to je to što sam možda ja tražila. Pogledajte zapravo i tamo zašto baš taj posao vas privlači, šta je to što je tamo privlačno, zašto osjećate da bi to bilo najbolje za vas. Zašto mislite da vam je to privlačno? Kako se osjećate? Ako želite, isto tako možete povući paralelu između detinjstva i onoga što mislite i osjećate sada, što me privlačno upravo sada. Da vidite da li tu ima neke paralele. Na veliko iznenađenje mnogih veoma često i bude. Znači da, sada mi deruje privlačno da ću raditi to, to i to, a vidu detinjstvo sam se igrala sličnih stvari ili sam maštala o sličnim stvarima. Pa da, onda definitivno ovaj neki moj pravac u kome treba da se krećem. Tako da obratite pažnju i na te stvari. Ono što mi onako često uradimo jeste da ok, ta razna uverenja, sada već ne mogu, sada je već kasno, nisam završila školu, nisam ovo, nemam ovo, fali mi ovo. Šta bi bilo kada to se ne bi gledali u obzir i u ovoj vežbi to nemojte da gledate u obzir, nego najsi se prepustiti, dopustite sebi da vidite šta je to što je vama privlačno. Ako ćete već znati i prepoznati šta je to što želite, u kom pravcu želite da se krećete, lako ćete posle upisati ako treba neku školu, neki dodatni kurs ili ćete upisati neku obuku, šta god. Znači, bitno je sada u ovom trenutku da se pronađe taj pravac, da pronađete u kom pravcu želite da se krećete, šta je to što će vam pričinjavati sreću, radost i zadovoljstvo kada to budete radili. Naredna stvar koju opet možete uraditi, opet papir i olovke u ruke. Znači, nekako vidim da je zaista najdelotvornije ako dopustimo sebi da sve ono što jeste u nama da izbacimo na papir, na taj način se, tako reći, suočimo sa stvarima, jer znate, dok onako ja razmišljam o ovim stvarima, da, ja onako maštam, fantaziram, tu mi je tu negde, ali kad mi je tu crno na belo, zapravo veoma često se iznenadimo zapravo šta je to što smo sve zapisali. Tako da svakako preporučujem da ovo budete radili sa papirom i olovkom, da se onako družite malo sa njima. Ono što možete isto tako da uradite, šta bi bilo, kao što sam već rekla, često stavljamo sebi izuzetno puno ograničenja. Ali ja nemam novca za to, ja nemam vremena, ja nemam dovoljno znanja, ja nemam dovoljno iskustva, ja nemam sada mogućnosti da odletim na Mars, dajem primjer, mislim karikiram, ali zaista. Šta bi bilo kada svih ovih ograničenja ne bi bilo? Šta bi radili kada uopšte ne bi bilo ograničenja ni vremena, ni novca, ni prostora? Znači, nikakvo ograničenja ne postoje i možete da radite šta god da zamislite. Ako ja sada odlučim da želim da otvorim firmu na Marsu, ja to mogu upravo sada da uradim. Ako odlučim da želim da radim ispod mora, radit ću ispod mora, ne znam, držat ću
obuke, seminare, šta god. Lupam, dajem primjer, karikiram, ali da shvatite da šta bi bilo kada bi sva ta ograničenja otpustili. Znači, nikakvo ograničenje ne postoji. Šta bi tada radili? Šta bi tada voljeli da radite? Kako? Šta je ono što čime bi se voljeli baviti? Šta je ono što bi vas ujutro budilo i rekli da jedva čekam da ustanem kako bi mogla ujutro to da radim? Zapišite sve te stvari. Sada dopustite sebi u ovom zadatku, znači on mi već treći, odnosno ovaj treći deo ovog zadatka, dozvolite sebi da maštate, dozvolite sebi da sanjate, dozvolite sebi da zapisujete sve svoje najkreativnije i najluđe snove koje vam prolaze kroz glavu. Znam, bit će zabavno i zanimljivo, jer ćete zapisivati neke stvari, bit ćete možda i smiješni samima sebi, pa kao daj Nora, šta tu zapisaš, ali dajte slobodno sve zapišite, imate to onako negdje na papiru. I opet kada sve to onako, kada osjetite, dajte sebi vremena, 5, 10, 15 minuta i zapisujte sve što vam pade na pamet. I onda opet analiza. Znači svaki zadatak ima dva dela, da se pozabavimo njime, da zapišemo i poslije da izanaliziramo, da vidimo šta se tu dešava. Koje su sličnosti između tih želja, odnosno tih maštarija koje smo tu zapisali? Šta je to što je možda već u ovom trenutku dostupno i što već mogu u ovom trenutku da uradim? Koji prvi korak mogu da uradim ka svemu ovome? To da ja radim na Marsu, ok, karikirala sam, ali da radim po cijelom svijetu, to danas već nije toliko nemoguće kada nam postoji internet. Kada pogledamo stvari iz tako nekog drugog ugla, zapravo vidimo koliko mogućnosti već zapravo imamo. Ali dopustite sebi da sve te najluđe snove, najluđe želje izbacite na papir, da zapišete sve te stvari. Ono što isto tako, pored ovoga, znači ovo su sad kad uopšte nema ograničenja i nema barijera, šta je to što bi voljeli da radite. Sljedeći zadatak, sljedeća stvar, koju sam već isto tako rekla, znači vrijeme i novac, to nam je najčešći izgovor i zašto ne krećemo da radimo nešto ili se ne prepustimo. Znam toliko divnih ljudi koji su toliko kreativni, toliko divne stvari rade, stvaraju određene predmete, dekupaž, zapravo se plaše da ne znam, kažu da ja to prodajem, da će to biti moja profesija, da ja to želim da radim, da mi to učini sredstvima i radostnima, jer nemam dovoljno novca, od toga se ne može živjeti, nemam dovoljno vremena, za to treba isto tako jako, jako puno vremena. Šta bi bilo kada novac i vrijeme uopšte ne bi bili problem? Hajde ovako, čestitam vam, upravo sada postali ste milioner. Znači, uopšte ne treba da brinete o novcu do kraja svoga života. Šta je to što bi tada radili? Znači, da uopšte ne trebate da brinete o novcu, da uvijek imate i za sve troškove, za sve što vam treba, pa i pretek. Znači, uopšte nema razmišljanja ni o novcu, ni o vremenu, uvijek ga imate dovoljno. Šta je to što bi tada radili? Da li bi radili isto ove stvari koje radite danas? Mene da pitate, ja bi. Ali šta bi vi radili tada u tom trenutku? I zašto baš to? Za sve ove stvari i za ova maštarije koje smo zapisivali i za ovo šta bi bilo kada sam milioner upravo sada, šta bi radila, postavite sebi pitanje, znate onako kao deca kad su onako radoznala, pa imaju milion puta me pitaju ali zašto ovo, ali zašto ono, ali zašto ovako, ali zašto baš to? Budite i vi kao deca u ovom zadatku i postavite sebi što više pitanja toga, pitajte sebe zašto, što više puta. I zapravo time kako budete poslije pitati, ok, zašto ja želim da sadim povrće na Marsu, dajem primjer. Ok, zašto? Zapravo na taj način ćete dolaziti do neke svoje dubine i do pravog razloga i do onoga što je to što vi zapravo želite. Dozvolite sebi da budete deca i radozni na ovom pitanju, dozvolite sebi da date te odgovore. Bez da se plašite tih odgovora, bez da se plašite šta je to zapravo što vi želite. A često isto tako vidim da se plašimo onoga što želimo negdje da radimo ili da ćemo shvatiti da je to nešto što će nama pričinjavati zadovoljstvo, da će možda to biti neprihvatljivo, možda će nas gledati čudnim očima, to uopće sada nije bitno i važno. Samo onako, cilj nam je danas da dođemo do one
one stvari koje želimo da radimo. Budite deca, budite radoznali, postavite sebi pitanje, morali zašto baš to? Ali zašto baš taj osjećaj? Ali zašto ti je baš to cilj? Ali zašto baš to? Zašto ne neki drugi san? Zašto te baš ovo prokreće? Zašto te baš ovo inspiriše? Zašto te baš ovo motiviše? Zašto baš u ekipi želiš da radi? Zašto baš želiš sama da radi? Zašto ti je baš potrebno da, ne znam, imaš internet? Zašto ti je baš potrebno to? Znači, što više pitanja sami sebi postavite, imat ćete jasnu sliku o tome zapravo šta je to što vas pokreće, šta je to što vas motiviše, šta je to što vas čini srećnim i šta je to što želite da radite. To je isto tako, ove nekako dve vežbe su onako se vezuju jedna za drugu, ali su opet različite, ali pogledajte jedan i drugi aspekt. Zapravo ćete opet vidjeti i pokušajte opet da povučete paralele. Kakve sličnosti se sada tu ponovo javljaju, kakvi osjećaji se tu ponovo javljaju, kakve reči se tu ponavljaju konstantno, zašto se ponavlja baš ta reč, ne znam, kreativnost. Znači, nešto u tom smjeru kreativnosti treba da radim, jer je to nešto što volim, što me ispunjava. Da, volim da budem kreativna, kako kreativno mogu da iskoristim sve ovo u mom životu kako bi izgradila sebi neki posao koji volim da radim. Kako biste voljeli vas neko predstaviti u poslovnom smislu, na primjer, ovo je Jasmina Isailović, ona je inspirisala si me. Ok, odlično, da, i to je isto tako jedna zanimljiva stvar. Međutim, tu imam utisak da se onda uplašimo, jer zabavno i zanimljivo mi je kada čak i goste tu na jutarnjim kafama pitam da nam se malo predstavite, onako kao najteže pitanje je kako sam sebe da predstavim. ali je zanimljiv aspekt, da, svakako Jasmina, hvala ti, možete da pogledate to iz tog ugla. Da li je to nešto što vas pokriče, što vas motiviše, kako bi voljeli da vas drugi predstavljaju ili kako bi voljeli da vas vide i u tom smislu. I ono što sam kao peti zadatak, odnosno petu stvar zapisala jeste... Verujem da ima među vama i onih koji već tačno znaju šta je to što žele i vole da rade, samo što negdje nisu osvijestili u tom smislu da bi, da, ja bi mogla to da radim u svom životu, da to bi negdje moglo da bude moj posao. Kako mogu da je znam da li je to nešto za mene, da li je to nešto što zaista jeste moja svrha, moj poziv u ovoj fizičkoj stvarnosti? Koja je to stvar u vašem životu kada je radite? Apsolutno nestaje sve oko vas. Apsolutno ste fokusirani samo na to što radite. Apsolutno ste prisutni u sadašnjem trenutku. Uopšte ne razmišljate o prošlosti, ne razmišljate o budućnosti. Znači, tu sam u potpunosti upravo sada i dajem sebe u potpunosti. Kakav god da je situacija, ja znam da je tu negdje dobro. Ja osjećam odavde, znači ne mogu da vam objasnim zašto će to biti dobro ili zašto baš to treba da radim, ali ja tu negdje osjećam da tu treba da istrajam. O ovom osjećaju sam vam već pričala pre par godina kada sam razmišljala o tome da prekinem jutarnje kafe, jer nisam vidjela svrhu i smisao cijela ove priče. Ovaj unutrašnji osjećaj meni nije dao, rekao mi da, Nora, ti treba da nastaviš. Šta radite, odnosno kada imate vi taj osjećaj, da apsolutno ne možete da objasnite odakle on dolazi ili zašto vi osjećate da je to nešto dobro, ali odavde osjećate da vi to treba da nastavite, da to treba da radite. Kada vas apsolutno nije briga šta drugi govore, da li smatrate to nešto dobro, da je to nešto loše, vi se prosto prepustite i uživate u tome što radite. Osjećate da ste to vi, osjećate tu sreću, radost i zadovoljstvo. Da li je to u trenucima dok pečete kolače, da li je to nešto dok crtate, da li je to, ne znam, dok pišete, šta god, koji su ti momenti kada se apsolutno prepustite i apsolutno uživate u onome što radite. Šta god ko da kaže, vi osjećate da je to nešto dobro za vas, prisutni ste u ovom trenutku, ništa više ne postoji. E to je to što ste vi, to je to što je vaša, hajde tako da kažemo, svrha, to je to što vi treba da radite. I znam da dok ovo pričam i dok ovo slušate, sigurna sam da će biti nekima kao, da, to volim, dajem primjer, volim da pečem kolače, ali šta ću da radim s tim? Ok, to je već naredni korak.
prvi korak jeste bio da osvijestite da je to nešto što je vaš put, da to je nešto što vi uživate u tome da radite. I znate kako, kada vi znate šta je to što volite, šta je to što se ispunjava, čini sredstvo, što se pokreće, ostale stvari se poslažu. I sada već znam da je ovo moja osnova, hajde da vidim šta mogu da uradim kao naredni korak. Da li ću postaviti negdje neku reklamu ili ću reći prijateljima danas pečem kolače, uhvatila sam se tih kolača, smo i o tome juče pričali. Ali, ok, hajde onda ću vidjeti naredni korak. Danas je bila suština, odnosno suština ove emisije jeste da vidimo šta je to što ja želim da radim. Kada nema tih očekivanja od drugih ljudi, kada nema šta ko misli, kako misli, nego šta je to što zaista ja želim da radim u svom životu, kako se osjećam, zašto baš te emocije želim da osjećam dok to radim. To su onako iste neke stvari na koje možete vi da odgovorite i da vidite zapravo šta je to što je za vas. Ovo su onako vežbice dosta duboke. I zaista preporučujem da ih uhvatite i da ih radite jedan za drugim, da što lakše povučete sve te paralele između toga i da vidite zapravo šta se tu nadovezuje i vidjet ćete. Znači ja sada tačno kada pogledam svoje djetinjstvo i pogledam čega sam se igrala i o čemu sam maštala da budem kada porastem, sada vidim da ovom što radim zapravo to je onako baš ujedinjeno i da ja tada u tom trenutku pojma nisam imala da ću ja ovo raditi, niti nisam imala pojma da ovako nešto može da postoji, ali se prosto na taj način kreiralo. Pogledajte i pogledajte kako na koji način onda to možete da ujedinite u svom životu sve to. I da zaista imate tu emociju koju ste imali kao dete kada ste se igrali, kada ste se prepustili tom trenutku, kada ste maštali o tome da budete, da opet dajem primjer, učiteljica, zašto, šta vas je vuklo ka toj profesiji, zašto vam je baš to bilo primamljivo, privlačilo, šta je ta učiteljica predstavljala za vas ili ta profesija. Sada ste kada ste već veliki, hajde tako da kažem, šta vam je sada privlačno? Šta je ono što bi voljeli da radite, o čemu maštate, o čemu sanjate, šta bi radili kada bi imali sav novac ovoga svijeta, čime bi se bavili i zapravo koje su te stvari koje u današnjem svom životu radite i zapravo potpuno se prepustite trenutku i uživate u tim momentima. Sve su ove stvari koje vam izuzetno mogu pomoći na ovom putu. Ja vam zaista želim da uspete ovome, znači samo budite strpljivi sa sobom, a možda u prvom krugu ne bude ovako lako kao što sam ja to danas objasnila, a možda će trebati malo više vremena, možda u prvom krugu neće dolaziti reči, prosto staćete sa papirom i olovkom i nećete znati šta da zapišete, samo se opustite, duboki udah, duboki izdah, prošetajte malo, vratite se tom papiru, dajte sebi vremena i to je potpuno okej. Zamislite, živjeli ste XY godina sa time da ste mislili da ne znate šta je to što želite, dajte onda sada u sebi vremena da se vratite u svo to stanje i da vidite šta je to što bi zaista voljeli. Hvala puno Teja, drago mi je da su vežbice korisne. Zaista sam onako željela, dosta ljudi mi su u posljednje vrijeme javili s ovim i dolaze na Teta Healing Tretmanja, žele da otkriju šta je naša svrha, njihova svrha. I Nora, da li mi ti možeš reći šta ja treba da radim u ovom životu? Ne, ja ne mogu, ali ove vežbice zapravo možete da uradite da bi sami otkrili. Verujte mi, kada dođete do toga, tačno ćete znati da je to. Kažem, možda već i sada znate, ali do sada niste gledali na taj način, na sve to, priznajte sebi da znate što je to što želite, dopustite da ok, to je to, ovo želim da radim, hajde da vidim šta mogu da učinim po tom pitanju. Ova tehnika je sjajna, pogotovo moć pitanja. Dok pišete prvi put kad sam pisala snove i tražila ko sam, ispisala sam dve sveske. Odlično, da, potpuno razumijem situaciju. Koliko sreće i radost jasnoća sam imala posle toga. Meni danas ova tehnika pomogne kad god mi haos u glavi, ali morate se oguliti do kraja. Pisati sve i šta te sramota i šta ti neprijatno i samo hrabro. Hvala puno. Što ste ovo podelili sa nama, zaista jeste tako. Jer kao što sam i rekla u jednom trenutku, znači ja onako mogu da razmišljam o ovome, da, to je ovako, pa što bi bilo lepo onako, ali znate kad se vi suočite sa time crno na belo na papiru,
zapravo to bude jedan potpuno drugačiji doživljaj, potpuno drugačije gledate na te stvari. Tako da nemojte uopće da vas bude strah toga da to zapišete, dajte sebi priliku, dajte sebi šansu. Ja kažem, vredi, zaista vredi, papir, olovka i puno, puno toga možete da uradite. Čak onako razmišljam, pošto me mnogi pitate kako ja koristim, kako još bolje možemo da iskoristimo to pisanje, čak onako razmišljam da napravimo jednu emisiju vezano za to kako koristiti to kreativno pisanje za kreiranje onoga što želimo, za upoznavanje sebe, da ulaženju nekih dubina. Tako da eto, ako želite, napravit ćemo jednu temu o tome, ja ću vam pričati neka svoja iskustva i kako na koji način možete još bolje da upoznate sebe, da otpustite neke stvari, da spoznate sebi, o sebi neke stvari zahvaljujući tom pisanju. Hvala vam puno, puno što ste ovoga jutra bili tu sa mnom. Nadam se da ste uživali, uradite ove vežbice i bit će mi veoma drago ako tu u komentarima ili na bilo koji način mi napišete kakvi su rezultati ili kako napredujete u svemu ovome. To me uvijek izuzetno raduje, a zapravo to vam uvijek govorim i zaista jeste tako. Mi smo jedni drugima motivacija i inspiracija, tu smo zajedno, rastemo, razvijamo se i na taj način kako sam u kontaktu sa vama zapravo vidim i kakve teme da radimo sa gostima, u kom pravcu da, kakve pitanje da im postavljam, kako najbolje da pomognemo svima nama. Hvala vam puno, puno još jednom što ste bili tu. Meni možete pisati Facebook stranice Team Sinergija, Jutarnja kafa, Magičan dan uz Noru Kalapati, moj privatan profil. U opisima imate tu negde i mail i blog moj, možete čitati za sva pitanja vezano za teta healing tretmane, za sve tretmane, bilo kakvo pitanje, predlog, sugestije, šta god, slobodno mi pišete, sve je dobrodošlo, odgovaram u najkraćem vremenskom roku. Mi se družimo sutra u 10:10. Link ćete pronaći na dobro poznatim mjestima, Facebook stranica Team Sinergija, Jutarnja kafa, isto tako ovdje na YouTube kanalu, pa se pretplatite ako još niste, da dobijete obavještenje svaki put kada smo uživo. Uživajte ovom divnom danu, dopustite sebi da prepoznate, hajde tako ću reći, da prepoznate šta je to što čini sretnim i radosnima i šta je to što vam neće puštati da spavate, nego ćete jedva čekati da krenete to da radite. To vam želim da otkrijete i uživajte u tome. Vi to zaslužujete. Imajte jedan magičan dan. Čekam vas sutra u 10:10. Ljubim vas sve i uživajte. Veliki pozdrav svima.